utorak ideš. Ovo je najbolje, ej, znaš što se ruče? E, bio sam kod se ruče. Evo to, tu smo trebali. E, tu treba da idemo o ovoj aktuelnosti. Ko sve si ranom. To je zvala bilo aktuelnosti. Jes, idemo utorak. A meni... Ljudi, znate li šta je noćas? Petak 13. To je dan kada je Filip Lepi sa papom počeo progon Templara i počela je krvava stvar. Ali petak 13. je, kažu i baksuzan dan, kažu baksuzan noć. Ali za veštice i za ove sataniste to je idealan dan kada su negativne energije snažne. A u ponedeljak je za škorpione neki krvavi mesec. Od ponedeljka škorpioni će da ubijaju i da svašta bude. Saša Borović će da nam otkrije tajnu šta će noćas raditi 500.000 pripadnika neke đavolje sekte, kako se zove? Pa evo, dobar je uvod ovde i odlično izlučiš. Evo, baš sam te malo pre se uključila kamere, pohvalio kako nevjerovatno pamtiš imena, ja imam problem sa imenima, ali pamtim događaje. I pozitivne i negativne. I moram da se podsjetim i gledalci i tebe da smo pre dve godine na današnji dan bili zaključani na petak 13. Zapravo ne, bilo je politički čas. Ali na petak 13. pošto je bili su veliki popusti, sve je bilo dozvoljeno tada i tad korona nije radila. Ona je bila kad je... Pa valjda zato što na petak 13. korona i to mu dođe isto nekako. Oni su kolege. Oni su korona i veštice su... Brat i sestra, što bi se rekli. Ali je vrlo uspešno veliki petak bio zabranjen, na primjer. Odor, i šans. To nije moglo da se, da se koristi ništa, niti moglo da se odlazi u crkvu, jer na veliki petak je to da tada veliki problem je. Pa ako se sećaš, dogodilo se i to da kad je trebalo bude pričest isto, i to je bio problem. I svaki put kada je nešto što je crkva u pitanju je veliki problem. I, na primjer, zapadne televizije koje ovde operišu u Srbiji, koje će uskoro biti prodate Telekomu, zapadne kompanije, televizijske, koje su trovale mozak Srbima, koje su ulagale, sad će da budu prodate... Pa, radi se na tom... Vladimiru Lučiću, ali tako? Pa ne njemu, nego Telekom... Mislim Vladimir Lučić, a to je Telekom. E, vidiš Imperija Lučić kako se širi. Pa ne, mora da kupi, prosto... Postaće jedna kompanija, nešto se tako priča, evo, ne, proverenu informaciju, ali mislim da će se upravo radi na tome. Znači, sine, podružnice odlaze? Pa ja mislim da će otići. Iz toga izaći neki zaključak? Pa mislim da će otići, jer im je bio prevashodno bitan taj keš, a ovaj novac da dođe do njega što više i što pre, a na kraju krajeva teško se boriti sa Telekomom i sa državom. Sad je rekao, teret države ne može izdržati niko. Da, sad mi moramo to da kažu ovi iz Telekomi, to moramo da kupimo, moramo da imamo, ali sad napravio se malo digresiju, ali šta je suština? Suština je da smo tada na tim televizijama imali s podaštavanjem vernika koji ližu, kažu, istu kašičicu i tako dalje. Pa bi te podsjetio, na primjer... Pa se inficira i umiru posle toga već 2000 godina. Svi odjednom umiru. A ono niko nije umiru. I ovo sad je došla ova Ukrajina i odjednom sad ta korona nema, odjednom se ugasila. Putin je izlečio. Ali moram da se vratim i na ono šta se desilo. Ja to stalno njima ponavljam, oni su ljute na mene, svoje te televizije, ali to je istina, jel? A ti trpiš pritiske, jel? Trpim, boga mi, ozbiljne pritiske i kritike. Čak sam nekoliko prijatelja izgubio zbog toga s te televizije. Znači, nisu ti bili prijatelji. Pa to, upravo se to teo kažem. Ali što je suština, dragi moj Lučiću? Kada je bio pomen Balaševića u Novom Sadu, svi su izašli sa svećama i mi to podržujemo i to je dobro. Ali to je bilo sred pandemije. A kada su ljudi igrali kolo... Kod Nemanje. Kod Stefana Nemanje, to je bilo katastrofa, širimo virus, svi ćemo pomreti. Divljaci. Da su izlazili različiti ovi veterinari, ovi... Šekler, Hekler i ovi ostali, da pričaju o svemu tome kako ćemo svi da pomreme, svi igrali kolo. Pa čekaj, zašto kod Balaševića na pomenu niko nije pomenuo tu priču da ćemo umreti? Zašto u sred smrti patrijarha Božo Vreća u domu sindikata pravi koncert bez ikakvih problema i to je bilo tako cool? Sutra dan je bila sahrana i bio je pomen u... Je bio dan žalosti možda? Pa, podsjetit ću te da je dan žalosti bio pomeren. Da bi se dva dana održalo koncert Bože Vreće. A čekaj, ko je taj Bože Vreće? Pa on je izvrstan pevač. Sve on sjajno peva. On je iz Bosne i Hercegovine, ja mislim.
To prezime Vreća? Vreća moje prezime, da. On je transseksualac s bradom, haljinom koji peva. I zaista peva, ima, zaista mu je Bog dao glas. To nije problem to uopšte, nego ono što je meni problem je dvostruki aršini. Gde je sutradan pomen Patrijarhu i gde N1 i Nova S kažu pa da li je moguće da će svi doći sada da celivaju u hramu Svetog Save, pa raširit ćemo koronu. I gde smo mi danas? Mi smo danas opet petak 13. O petak 13. se priča u vestima. Ne pominju se druge stvari. Ne pominju se da mi imamo ovde najezdu sekti. Mi imamo 250 sekti u Srbiji. Koliko? 250? Čekaj, što verske zajednice ili sekte? Oni se registruju kao verske zajednice kroz nekakve nevladine organizacije i udruženja. Imaju svoje članove. A imamo 39 verskih zajednica registrovanih u Ministarstvu vera, mada to ministarstvo ne postoji, ali je to neki sektor tih vera, koji su praktično finansirani iz budžeta Republike Srbije. Tako, na primjer, Jehovini svedoci, koji su nekada bili sekta, sad su verska zajednica. To Jehovine svedoke izmislila engleska služba svoje vremeno ili ko je izmislila? Pa ja ne znam njihovu istoriju. To nas gleda Mr. Smith neki osnovan. Ali znam da je ogroman broj članova Jehovini svedoka. I zaista nemam protiv njih, oni su toliko bar miroljubivi. Ali imam problem s ovih 250 koji u Vršcu imaju svoje hramove, koji su... Ordo Templi Orientis. Bravo. Znači, vi imate... Oni su ubili sveštenika Vladimira u Vršcu. Sve si rekao. I oni imaju obrede. Imam problem što je Marina Abramović odlikovana ordenom Srbije. Čekaj, kako je moglo da se dogodi da neka žena koja zastupa satanizam i to ne krije, bude odlikovana ordenom kojim? Zato što je sada, krije se iza toga umetnost. Vi sada pričate, on je umetnik. Dobro, može umetnik da bude satanista, ali ne vidim zašto bi Srbi odlikovali... E, pa to nije pitanje za mene, ali ja... Pa ti sve znaš, koga ću da pitam. Pa da, ali... Engleska kraljica mi se ne jeve kad je zovem. Pa znam. Zamenili su, prepoznao bi je glas. Ali ako dobije 666.000 eura, vrlo simboličan cifru, iz budžeta, da gleda Magarca, puno ovih 5 sati ili 6 sati, koliko je trebalo to o gledanju Magarca, ja se često pitam da smo mi Magarci s te strane. Da li je to anesteziranje satanista u Americi, na neki način korumpiranje, davanje njoj para da bi se umirila žlaja? Pa ja mislim da da. Jer ona je izuzetno bila vezana i uticajna. Za Hillary Clinton. Bravo. Hillary Clinton fondacija. Trump je to izneo, tu informaciju, da Hillary Clinton fondacija je bila vezana za ono čuveno ostrovo gde su se odvodili. Epstein. Ostrovo, da, Epstein, ostrovo gde se odvodila deca zbog seksualnog zlostavljanja i ne samo pedofilije, nego i obreda i tako dalje. Vi imate snimak sa gospođom koja je dobila orden, gde je nago žensko telo napravljeno kao torta, gde ona seče nožem preko grudi to nago žensko telo. Vi ste imali izložbu pre, ja mislim, 8 meseci ili 9 meseci, gde je opet bio naš neki umetnik gde je beba sa sekirom presečena glava, pa je bila ta izložba razbijena. Pa su bili svi osuđeni koji su tu izložbu razbili. Osuđeni i uhapšeni. I dan danas se ne zna za koje to uradio, ali ja im čestitam. Jer ne možete kroz karikaturu, ne možete podvoditi pod karikaturom ili umetnošću takva brutalna dela, brutalne stvari. Tako da, danas jeste petak 13. I upozorio bih, volio bih da ovu emisiju iskoristim u tom pravcu, da našu javnost obavestim da mi imamo 250 sekti koje operišu u Srbiji. 500.000 članova te sekte imaju. Pola miliona? Pola miliona. Srba? Od toga, da. Od toga 300.000 su stalni članovi ili pripadnici sekti, a 200.000 su oni koji su konstantno u fluktuaciji. Menjaju se, jedni ispadnu, dolaze, da, da. Šta je problem? Problem je gospođa koja je dolazila kod mene pre jedno 6 meseci. Ona ima ćerku, vrlo uspešnu balerinu u Beogradu.
koja ima 34 godine, koju je sekta uvukla u svoj sistem. Danas, 8 meseci kasnije, stan od nekih 240 kvadrata je pripao sekti. Kompletno sve što ima u tom stanu, slike koje su bile izuzetno vredne, koristi ta sekta. Čekaj, za tu ženu, koja ima 34 godine, ta balerina, i glumica, za njoj se ne zna gde je. Opa. Trag se gubi u nekoj Hrvatskoj. Pojedena. Kaže da se zaljubila. A taj u koga se ona zaljubila je upravo pripadnik te sekte. Taj u koga se ona zaljubila proverom, bezbedonosnim putem, ima 11 pasoša. Vrlo teško ih je kontrolisati i uhvatiti. U našoj policiji... Da li je on sa Bliskog istoka? On je... Da, on je sa Bliskog istoka. Meni ništa ne promiče. Ne promiče, svaka čast. Ali šta je suština? Što u našoj policiji postoji samo jedan čovek koji se bavi sektama. I on je dosta star. On je pred penziju. Znači, a nema novog. A zašto mi ne bavimo sektama? To je velika bolest. Zašto TikToku... ona otvori... Da, naravno. Trebalo bi da taj čovek i još neki koji su ranije bili, ako su živi, trebalo bi da otvore školu za odeljenje policajaca koji treba da se bavi sektom u budućnosti, jer ovom čovjeku je trebalo 40 godina sve to da nauči. Ne može on to da preda ovako znanje, nego to treba da se održi kurs, a jedan ozbiljan, da se pripremi kontraobavešteno odeljenje. Jer kroz te sekte se podriva država. I funkcija ti sekti jeste podrivanje države. One sve te sekte su izmišljene na zapadu. Oni su izmišljene zaista od božijih ljudi, nego čak i satanizam je produkt obaveštene službe. Šta je sa TikTokom i sektama? Pa evo, na TikToku imate najuticajniju TikTokerku koja spaljuje ikone i spaljuje krst Isusa na grobovima. Ona ima pratilaca negde oko 700.000. Naša domaća iz Srbije. A ona ima izuzetan broj pratilaca. Niko i ništa ne može, naravno. Što? To u Kini, gde je to? Ja, to nije krivično delo. To po zakonu nije krivično delo. Slušaj, da ti kažem, kad postoje ozbiljna država, ona ume da izmisli krivično delo. Da, to je tačno, ali ovo ne postoji još uvek i ona je potpuno na slobodi. I evo sada bi ja postavio pitanje, na primjer, REM-u. Zašto neko, kao što je Baka Prase, koji ima milion pratilaca, ili ova sektašica koja spaljuje ikone, koja ima između, sad skoro vjerojatno ima milion pratilaca, zašto to nije menio? Što je neka devojčica kod nas? Da, on ima 24 godine. Ne, nije, on ima 24 godine. Dakle... Čekaj. Neka devojčica od 24 godine, gdje živi, u Beogradu? Da, u Beogradu. Pa znači, neko iz Bije nije posetio i rekao, slušaj, dete, nemoj to da radiš. Ako budeš nastavila da radiš, bit će ti loš. Pa nije ne činila krivično delo. Nema veze. Postoji država koja mora da se štiti. Prvo je trebala crkva to da osudi. Naravno. A crkva se time ne bavi. A zašto se crkva ne bavi? Crkva gubi svoje, da kako kažemo, vernike. Jer ako vi imate 500.000 koji su članovi različite sekte... To je 500.000 pravoslavaca. Izvini, to je 500.000 pravoslavaca. I ono što je najveći problem, sad ću ti prebaciti sve na temu... A to ti je peta kolona u slučaju nekog rata koji nam smrdi. Apsolutno, apsolutno. Pa šta su... Oni postaju nacije. Tačno. Jel, evo ti šta se... Oni traže svoje prava. Oni su finansirani iz različitih budžeta. Sada će da nam čuo sam da će da napravi Akademiju nauka satanista u Srbiji. Vi, pa... Da će da preuzmu iz ove Srpske akademije neke članove kao lidere. Nisi daleko otišao, ali ću ti reći da se u jednom delu grada Beograda pravi ceo kompleks, jedan kvart, čak sa svojim školom. Da je to blizu reke? To je više tamo blizu Trošarine. A ovaj, jedan čitav sektor se odvaja za njih, čak imati svoju školu. Gde su bile one šupe? Tako je. I tu se, oni su dobili sve svoje planove. To je negativno mesto za to. I oni su pripadnici verske zajednice. Namjerno neću reći ko je u pitanju, ali sam je pomenuo malo pre ovde u početku emisije. Po Bogu, ne znam šta mi radimo, ali ja ću vam reći sada situaciju i preneti je na Ukrajinu. U Ukrajini operiše ogroman broj sekti, čiji holivudski glumci upravo dolaze da brane sada Ukrajinu, a oni su pripadnici tih sekti. Šta ćemo sa sektama koje promovišu? Čekaj, Sinn Féin? Ne Sinn Féin, nego kako se onaj glumac bio? Sad je bio, zapravo je bio U2,
pevač, pa je sad ne, bila... Ne, ne, glumac neki je. Pa je bila ova... Iras neki bio. Jeste, bio je, bio je, da. Svakodnevno dolaze svi ti glumci iz Hollywooda. A podsjetit ću Patka Bale, onaj koji nije gledao, neko odgleda Patka Bale, pa će vidjeti šta je glavni spoj svih njih zajedno zašto se nalaze u tim sektama. Ti dobro znaš da se trguje matičnim ćelijama, da se trguje adrenalinom, da se trguje krvlju koja... Adrenalizovana. Tako je. Znači, i oni koriste to matične ćelije da bi u svojim ludim glavama živeli što duže, da bi ako mogu da žive 200 godina, 300 godina, ne mogu. A za to se koriste uglavnom deca ili fetusi ili oni koji se bave prodajom ili preprodajom dece. Znači, ono što je meni simptomatično, primjer što sam primetio... Si uzeo naočare? Da, uzeo sam. Daj, gde su? A, nisu mi tu. Pa treba da ti dam. E, pa u autu su mi ostale. Evo ti. Znači, ja njemu dajem septer naočare, najbolje naočare na svete koje su premazane fulerenom. Stavi. Skini sada, kad je zaboravio, mora da bude kažem. Da. Skini te tvoje naočare, stavi moje džozluke. Može. I kaže kako si lepi, kako odlično vidiš. Jao. Ne, a vi lajkujte. Ovo je sa... Ovo je... Nemoj da me... Ima i dioptriju. Dioptriju nego... A pazi, to je specijal... A nema i dioptriju. A ovo su dioptrije za špijune, oba stavim na očar i odmah znam ko je špijun. Ovdje ima i kamera, sad sam vidio. A ove sve to. Snimaše. Uključio se. To ako ovo ne radi kamera kako treba. De, to su sjajni naočari, prave špijunski. A ovaj... Evo, to sam samo teo da se nadovežem, na primjer, u Ukrajini. Mnogi su mogli da vide snimke vezanih ljudi za bandere sa selotepom i... Da. A to je tradicija. Pazi, ovi su radili za vrijeme Drugog svjetskog rata, su vezivali Ukrajince i Jevreje za drveće. A pazi, Bandera je, njegov deda je Stepan Bandera, je Jevrejin. I onda je on sklonjen bio. Dede mu je bio, otac mu je postao unijata. Oni su vezivali decu za drveće, ispaljivali i govorili su to Banderin put slobode. Znači, oni ponavljaju. Znači, nacizam se ponavlja. Tako je. Ista metodologija ubijanja dece. Ista priča kao i sekta, ista priča, iste... Istom se Bogu mole, ako to može se nazvati Bog. Inače, sve kad si rekao Stepan Bandera, da li si znao da je Stepan Bandera bio glavni odgovorni urednik? Radio Slobodnu Evropu. Tako je. Pa naravno. A znaš koga je ubio? KGB. 59. godine. KGB. Sudoplatov kažu jedni, a neki kažu da ga je ubio Nikola Kavaja. Ali za KGB. Ja mislim da je Sudoplatov. I ja mislim. I da je to bio neki pištolj sa nekim otrovčićem. Jeste. I sahranjen je u Minhenu i to je mesto okupljanja nacista, neonacista ukrajinskih, koji se tu zaklinju na vernost ali bilo bi dobro engleskom agentu. Od 1929. godine je on engleski agent. Tako je. I treba tvojim gledacima reći, Stepan Bandera je neko koji je idol i bog u Ukrajini sada, nacistima, on je istetoviran na svim rukama, njegov pokret Bandera, čak je u Skandinaviji McDonald napravio Bandera kao burger, da. Bandera burger. Automatski govori koliko Rusi nisu dobro došli u McDonald. Mislim, McDonald je isteran, jel, iz Rusije. Izmine, on je otišao. On je otišao, da. Da bi zeznu Rus. Da bi zeznu kao Rusi, jer Rusi odmah napravili vanju. Apsolutno. Dakle, sve ono što nam se dešava sada, ništa nije slučajno. Znači, i sve što bi mi mogli da kažemo danas na petak 13. Evo da završim s tom temom sekti, je da decu vrbuju preko TikToka, vrbuju ih preko Instagrama, vrlo lako ulaze u tu priču, daju im dobre stvari, dobar mamac. Šta im daje? Pa, uticaj. Uticaj. Znači, oni kažu da, to je uticaj. Ako ova što spaljuje Majku Božiju na grobovima ima milion pratilaca, a ona podrži svakog sljedećeg ko to isto uradi, to znači da će taj sljedeći imati bar 200.000 pratilaca. A to znači da je ono uticajno u svom društvu. Jer šta je sad uticaj na TikToku i na svim kod klijaca? Spaljivanje, dakle, sekteške delove posle i ikona, da priznaš u live-u, znači uživo, da priznaš da si pripadnik LGBT-a, to je sada hit na ovom. Iako nisi, jel? Iako nisi, ali ako priznaš, to ide odmah lajkovi gore. I sad sam se setio, pretpostavljam da znaš da smo izabrani za svetsku paradu, gej paradu u Beogradu, da smo postali predstavnice ove godine i da ćemo imati svetsku paradu
ovde u Beogradu, gde će doći svi pripadnici LGBT a neće, a Rusima nećemo dozvoliti da dođu. A Rusima ne. A ovaj, gde ćemo imati pripadnike LGBT-a svih rodova, kako ja zovem to, transseksualce, ovi što vole da imaju seksualni odnos sa zemljom, sa drvetom, sa drvećem, sa životinjama, zoofilija i tako da. Znači, svi će biti ovde, proslavljat će ovde svoju veliku pobedu i to baš u Beogradu. A ovaj, i to je jedna skandalozna stvar, i za mene jedna stravična, bez obzira koliko se mi smejemo svemu tome, ali naša deca će to videti, naša deca će to gledati. Ja mislim da treba zatvoriti, spustiti roletne, da oni, kada oni prođu, i posle toga da prođu ovaj, sa pranjem, sa šmrkovima, da operu ulicu, a popovi da otkade, da to ovaj... Da. A ja mislim da oni treba da budu ovaj, iza tih roletnja, da mi budemo slobodni. Ovaj, i da nas neko ne bi proglašio sada homofobima i neko ko bilo šta propagira kao mržnju. Ali, ne, oni prođu, ali onda se očisti ulicu za njih. Pitam te evo sada da li se slažeš sa mnom da je sada LGBT postala diktatura. Nacija. Ne, mi sad kao da pravimo neku naciju novu. LGBT i cijela ta priča je ono što su nekada bili proleteri. Radnička klasa. Znači, masa koja sprovodi nešto misleći da će im biti dobro. Ljudi postaju, ja znam da u Amsterdamu ljudi ne mogu da budu dekorateri izloga ako nisu pederi, homoseksualci. Ne možeš da budeš muški frizer, ženski frizer, poželjno da budeš homoseksualac. Ja. To je kao in. Ovaj, znači, isplati se biti homoseksualac pa i onda ljudi ovaj, to rade. Pa da, isplati se, ali... Sve ide follow the money. Evo sad, i to je podatak koji sam dobio pre nekoliko dana, u neke emisije sam se pripremao. Opet 500.000. 500.000 pripadnika LGBT-a mi imamo u Srbiji. Ali, moram i to da kažem, da 499.000 pripadnika LGBT-a je sramota ovih nevladinih organizacija koji govore u njihovo ime. Sramota ih je. Znam da se stide. Pa logično. I ono što oni ne znaju, ja javno govorim, da su te organizacije samo u prošle godine dobili 14 miliona evra. Od naše države? Ne, od Amerikanaca. Od Amerikanaca. Amerika, Australija, Holandija, Belgija i tako dalje. 14 miliona evra. Šta misliš, koliko su dobili sve te organizacije, na primjer, za zaštitu ili smanjivanje silovanja žena i muškaraca u Srbiji? Ništa. 400.000 evra. Mhm. Izvini, molim te, nije 400.000 evra, nego 30.000 evra. A 30.000? Da. Dakle, silovanje je potpuno cool, ali ajmo da branimo LGBT sa 14 miliona... To je oružje vladara i senke. Podkopavanje, pazi, po meni je, cela ta priča u stvari rat protiv hrišćanskog morala. I taj rat je počeo od trenutka kada Isus Hristos izbacio menjače na osti iz hrama. Od tada počinje rat sa hrišćanskim moralom i uništavanje hrišćanske crkve. Francuska revolucija ti je veliki korak. Francuska revolucija? Imamo novu francusku revoluciju u 21. veku. A to je da smanjuju krivičnu odgovornost na 12 godina. Dakle, devojčica ili dečak od 12 godina su krivično odgovorni što su zaveli muškarca od 56 godina i one će odgovarati za tako nešto. One će odgovarati. I će u zatvoru sa 12 godina. Odgovorne sa 12 godina. Dakle, neće odgovarati. A matori će uvek da dokaže da ga je to dete od 12 godina zavelo. Apsolutno. Pa čekaj, ja ću ti sad reći da mi u našem zakonu... To čekaj, to je u našem zakonu sada. Ne, mi sad ćemo da... Mi težimo ka Evropskoj uniji tom putu, pa verovatno ćemo to da prihvatimo. Mi imamo mnogo gori član jednog zakona našeg u našem krivičnom zakoniku. To je krivični zakonik za krivična dela obljube i silovanje dece. Član 120, ja mislim da je u pitanju gde kaže obljuba deteta će biti kažnjena od 5 do, ne znam, 25 godina zatvora, član 2, član 3 i kaže član 4, stav 4 u stvari, kaže član 1, to je onaj 5 do 20 godina, se neće primenjivati ukoliko je počinilac dela duševno i duhovno blizak detetu. Znači, otac, stric, ujak može da siluje dete. To znači da neko koji ima 45 godina ili 30 godina, ako se dokaže da je on duševno i duhovno dete, da je on duši dete. Može i od ljubavnice dete da bude, znači. Da. On je mnogo voli i mamu i dete. On neće odgovarati.
E to piše u našem krivičnom zakonu. Čekaj, to u prisilu prihvaćeno? Lučiću. To je od 2005. godine u zakonu. Znači, svi ovi parlamenti su prihvatili taj zakon. Od 2005. godine taj zakon postoji. Čekaj, pa to znači sve ove što su bili u parlamentu tada... Nisu promenili. Nisu promenili? Do danas nije promenjeno. Pa čekaj, jer će neko nekada da odgovara za zločin protiv dece? Teško. Jer su ovi parlamentarci koji su usvojili to, su krivi po komandu i odgovornosti tri godine zatvora. Znaš ko je probao to da promeni? Ko? Iz Obrenovca, bože, stade mi mozak, pokojni političar, stade mi mozak. Sjetit ću se posle. On je probao to da promeni, demokrišćanska stranka, brate, što je... Batić. On je probao to da promeni. Čak je probao da ubaci u zakon hemijska kastracija, ne znam, zatvor doživotno i tako dalje. Tada je skočilo 11 nevladinih organizacija. Uključio se Strasbur za ljudska prava, da se to spreče u Skupštini. I Batić je tad to nije uspeo. On je to pokušao da uradi 2005. godine. I nije uspeo. Dakle, on je probao da promeni, nije uspeo da promeni. To je jedini političar koji je to probao da uradi. Slavom. Slavom. Ali nije uspeo. Pa li on dobio rak zato što je tragao za zlatom, za novcem? Ljudska prava su to osudila, jel? I, izvinite, a šta je onda sa dečijim pravima? Nema dečijim. I onda su meni objasnili, kaže, u sudu, kad sam pitao zbog čega se ne menja taj zakon, on kaže, zbog običajnih prava. Čije običajna prava? Kaže, Roma. Dobro. Znači, mi imamo taj član zakona, zato što je običajno pravo Roma šta? Da siluje. Ne, kaže, nego se venčaju sa vrlo malo... To, maloletno ispod. Sa 13 godina. Ne, maloletno, nego sa 10, 11 godina, 12 godina. Pa dobro, onda ajde u taj običajno pravo da ubacimo i krvnu osvetu. I to je običajno pravo. Zašto ne ubacimo krvnu osvetu, običajno pravo? Dakle, ovde se radi o jednom licemernom članu zakona koji je nemoguće promeniti. Evo, ja ću probati to da promenim sa peticijama. To ću sad krenuti samo sa sastavi vlada da vidim kome treba da piše. Druga stvar je, na primjer, sad smo otišli na drugu temu, ali vrlo zanimljivo. Na primjer, incest je legalizovan u Srbiji. Incest je potpuno legalizovan. Znači, mi možemo da imamo oca i ćerku gde će biti potpisana bračna zajednica. Da, da. U zemlji, čekaj, šta je rekao neki patrijarh kada je to donesen zakon? Je se oglasio nekada naša Srpska pravoslavna crkva? Srpska pravoslavna crkva se nije oglasila ni po jedno pitanje. A što? Pa čekaj, šta je bilo sa Krčevendom? Šta je bilo sa onima kojima je dokazano da su imali odnos sa dečacima? Pa dobro, je se oglasila crkva nekada reži to? Nikad. Jedina crkva koja se oglasila je katolička, koja je morala da prizna zločin. Šest biskupije u Americi je zatvoreno. Biskupija je zatvorena u Americi zbog pedofilije. 100.000 dece je podnelo krivičnu prijavu protiv katoličke crkve u Americi. Katolička crkva je priznala i isplatila je novac. Dakle, isplatite novcem i vi ste šta, opravdali silovanje dece u Evropi, odnosno u Americi. Znači, šta je suština? Suština je da stalno se vraćamo na ovu priču vezano za decu. Ko sad najviše strada u Ukrajini? Deca. 35.000 dece si rekao da je pronađeno u nekim zatvorima u Ukrajini, koje su trebalo da budu u stvari prodata zapadu za seksualne rituale, za delove tela, za žrtvovanje satanista, za upravljanje adrenalizovane krvi koja podmlađuje. Čekaj, ali ti si to spomenuo i posle toga više se nigde to nije vrtilo. Svi to zataškali, što to Rusi nisu iskoristili. Bila je jedna priča o tome zašto ta vest... Ja imam link te vesti, ja imam koji je novinar to otkrio. Mi imamo fotografije i snimke toga. Ja sam svim medijima to poslao da vide. Jer su me pitali kad je to bilo. Ja sam im poslao. Ne znam zašto o tome ne objavljaju. Što Rusi to nisu iskoristili? Rusi su to objavili u svojim medijima. Ali Rusi svakodnevno objavljaju strahovite stvari. Tako da ta stvar je postala normalna. Pa evo jedna od stvari je, na primjer, da imate 10.000 beba od surogat majki. Ukrajinki koji su iznajmljivali. Tako, koji su iznajmljivali. I nisu došli po njih. Ne, oni su svoje odradili. Oni su rodili. Pa smo onda dobili vest, posle te emisije, tek sad izašla vest pre nekoliko dana, da je 1000 naših građana platilo ta deco i nisu došli po njih jer ne mogu da dođu po njih. Da. A vrlo rado bi došli po njih. Meni je direktorka, evo i to ću da otkrijem, to nema veze sad, ako to budemo na sudu, ja imam to dokazano, taj razgovor. A direktorka Narodnog fronta rekla da mi imamo preko
50 porođaja surogat majke u Narodnom frontu. E, znaš šta znači to, Lučiću? Nema. To znači... Nema, šta? Nema 50. Ne, godišnji 50. To znači da je žena rodila dete, oplođeno je veštački. Zakonu, ne, a sve u redu, oplođeno je veštački, u pitanju su genetski inženjering, materica, odnosno, to je iznemljena materica, jedne ćelije su od majke koja je dala tu jednu ćeliju, spermatozidi oca i tako dalje, ali ona samo nosi to dete. Naš zakon to ne prepoznaje. Mi nemamo zakon za surogat majku, ali on izrađen i nije usvojen iz nekog razloga, ne znam zašto. Majka je rodila to dete, ona se u našim matičnim knjigama vodi kao majka tog deteta. Dete je izvedeno iz porodilišta i predato nekim roditeljima. To je krivično delo. Zakon to ne prepoznaje. A šta ako je to predalo dete nekom drugom? A šta ako to dete nije od tih? Šta, 100.000 jedno pitanje. Mi smo najveći izvor, na primer, ajde se vratim na sada još jedan primer, u Srbiji trenutno imamo oko 900.000 parova koji ne mogu da imaju decu i koji se bore da se ostvare kao roditelji. I bore se kroz ordinacije za vantelesnu oplodnju. To je ogroman broj, to je 1.800.000 građana, tako, naše Srbije. Naše Srbije ima 7 miliona stanovnika. To je ogroman broj što se desilo sa neplodnošću naših žena i muškaraca. Kako to odjednom da se pojavio trombofilije? Od začenja, od bombardovanja. Kako toga da su muškarci ostali bez spermatozoide koji su pokretljivi, odjednom svi imaju nepokretljive? Kako to? Pa nije sve odjednom. Ovo se dešava tendenciozno. To je od prijatelja Amerikanac i Englez. Ali od svega, znači genetske modifikovane hrane, od zračenja, od ovih telefona koji su konstantno tu na džepu oko nas, od nekretanja, 95% dece u Srbiji, to je Batut izneo, znači svako može da proveri, u Batut, 95% dece ima nekakav problem. Kriva kičma, šećer, gojaznost, krive noge, stopala i tako dalje. Nekretanje, 300.000 dece imamo koje su gojazne. 300.000 narkomana imamo maloletnih. 300.000 maloletnih u Srbiji. To je registrovano? To je vojska. To je registrovano, da. A da ne pričamo... A može koliko ih ima koji nisu registrovani. A da ne pričamo o tome da najmlađi diler ima 12 godina. Koji je uhapšen. Znači, ovo sve što ja kažem, samo neko da ode na Google posle ovoga, da proveri, izaći će mu neverovatne informacije. Reci na verovatnu cifru, abortus u Srbiji od 1990. godine. Dakle, imamo 11 miliona abortusa. 11 miliona Srba je ubijeno od 90. godine kiretažu. Tako je, 11 miliona. I vi ćete vidjeti sada na Batutu. Sada završimo za ovih 11 miliona. Ja sam to govorio, ljudi su me kritikovali. Ja kažem da bi majkama koje žele da abortiraju zašto nemaju para, država, da postoji propis, da država usvaja tu decu i da brine o njima. Jer, pazi, mi nestajemo. Mi nemamo pravo da dozvolimo da neko, zato što je siromašan, ubije sobstveno dete. Znači, ako majka je spremna da ga ubije, onda će sutra biti i da ga proda. Ajde država da ga uzme i da od njega napravi vojnika, policajca, profesora univerziteta. Naravno, treba probrati decu, ne treba uzimati svakoga, ali... Mislim da je to slično uradila Kuba, na primer, a ovo je vreme Fidel Castra, da je to bila ta politika. Kuba imala izuzetno strog zakon, na primer, ako kod žene nađu prezervativ, on ide u zatvor i se smatrala prostitutkom. A žena nije smela da sedne u tuđi auto. Ako je neko prijavio tamo na Kubi, je to vrlo lako bilo prijavljivati, jer su svi bili deo nekakve ozne, jel? Udbe, a kubanske bi bile prijavljene i u roku 24 sata bile uhapšene. Šta on radi u automobilima? Zna se na Kubi je mogu da voze automobile. Dakle, ona je bila sa strancima, a ona je, dakle, saradnik stranaca. Odnosno, strani saradnik. U zemlji koja je vodila računa o svemu. I zato danas na Kubi imamo toliki broj stanovnika, imamo zaštićenu priču, a to je razvijenu škola, medicinu imamo. Apsolutno, njihove vakcine imaju su najbolje. Da. Njihove vakcine su najbolje. To je prva organska vakcina, to niko ne govori, ne znam zašto ne govori o tome, ali kubanska vakcina je bila izuzetno za ovo. Da, za ovo. A ovo je bila organskog porekla.
pravili su je po organskom metodologiji. Naučnik koji je ubijen, iranski naučnik, koji je ubijen na samom početku COVID-a, je iznu informaciju da je COVID biološko oružje i da on napravio vakcinu prva koja je organska. Nakon toga je bio ubijen. U Iranu. U Iranu. A ovaj, naučnik koji se zove Saša u Moskvi, takođe je izvršeno samoubistvo sa nožem u vratu, a pao sa 11. sprata. Dakle, nije moglo da bude nikako samoubistvo. Pa dakle, na ivici prozora to radi. I sad smo napravili digresiju. Ti ja smo ove gori nego Vladeta, pokojni Vladeta Jerotić, ode, digresija. Samo da se a mladi ljudi to samo radi. Da se vratim na ove vantelesnu oplodnju. Mi imamo mafiju vantelesnoj oplodnji. Mafiju koja trguje sa embrionima. U Ukrajini? Ne, u Srbiji. A u Srbiji? Koja trguje sa embrionima. Vidite, kad se roditelji ostvare se kao roditelji upravo. Vi imate zaleđene embrione koji se nalaze kod njih. Dobro. Vi ste potpisali. Ovo, ja sad pričam iz prvog lica, pričam ja sam prošao kroz vantelesnu oplodnju sa svojom suprugom. Dobro. Pakao sam prošao. Samo zato što niko nije imao da me posavetuje. Mi nemamo savjetovalište za to. Samo zato što niko nije na početku nije uradio sve analize. Nego nas vuku 6 puta da urodiš. To je trauma, to je katastrofa, to je da ti ne znaš, da se stalno pitaš da šta nije u redu, da ću se ostvariti kao otac, da ću imati porodicu i tako dalje. Ali 6 puta ti ne dozvole da uradiš analize koje bi se trebalo da uradiš odmah na početku, da kažeš čovječ, ovo ne može. Ili može, ali ovo ćemo da uradimo u Pragu. Ne, svaka je koštala između 2,5 i 4,5 hiljada eura. Šta urade na kraju? Ostvariš se kao roditelj, ostali su ti zamrznuti embrioni u klinikama. Ja sam pročitao papir koji sam potpisao, evo, na slepo sam ga potpisao jer nisam gledao, jer to je jedno sitno slovo, jedno A4 format. Tek sam onda uočio da ukoliko se ne pojavimo, ne znam šta, to će biti uništeno. A kako ja znam da je uništeno? Ma gde je dokaz da je uništeno? Ta klinika o kojoj ja sada pričam se nalazi u centru Beograda. Radi dosta sa Slovenijom. Profesor koji dolazi iz Slovenije dovodi žene iz Slovenije. Da ih oplodi srpskom spermom. Da ih oplode u Beogradu. Ja sam pitan je, kako dovodite žene, gde su muškarci? Pa kaže, ne treba muškarci, imamo zaleđena sperma. Kaže, ima zaleđena, ali mi nemamo banku toga. Mi nemamo čak to ni legalno u Srbiji. To su Nemci počeli da rade. Dakle, naši embrioni... Hitler. Svuda odlaze po Evropi, mi ih ne znamo. Sele, rasu našu, ko će da razmnože. Inače, da kažem da na tržištu, to opet sve, ova stvar, svako koji sam ja rekao, je vrlo proverljiva. Ovo nije teorija zavere. Dakle, svako ko bude... Dokazalo se sve teorija zavere je bila istinita, a ono što je mainstream je bila laž. Pa, ali evo je postavio emisije paralelno dok ja pričam neko odu na sad na Google na telefon. I vidjet će da kad ukucaju Alabama u Americi, da postoji agencija koja kupuje decu iz Srbije. Najskuplja deca su iz Srbije. To nešto govori da imamo kvantni um, dobru genetiku i ljudi žele da se umešaju genetiku sa nama. Naša deca... A to su i ruski carevi su doradili. 35 do 45 hiljada eura. Ide se preko jedne makedonske crkve. Makedonske crkve? Neke sekte temu tamo. Tako je. Kupuju se deca. Je li to ona sekta gde je bio njihov predsjednik što je ubijen u Govinskoj nesreći? Tako je. Kako odba poveze Lučić? I odete i ukucate Alabama, oni to zovu usvajanje dece. Pošaljete mail, kao što sam ja poslao. Lažni mail. Da se javljam iz Srbije, da sam trudna. U ženskom rodu sam pisao, da udar. Oni su odmah postavili pitanje da li im je potreban novac za održavanje trudnoće, da imam dovoljno vitamina, hrane i tako dalje. Oni bi, da li ja želim da dajem, to se sve zove usvajanje. Navodno je to usvajanje. Paralelno sa tim se događa da mi u Srbiji potpisujemo sa nekih 12 privatnih organizacija za usvajanje dece. Iz Norveške, Izraela, Amerike. Zašto se dozvoljava strancima da usvajaju decu? Zato što stranci vladaju Srbijom. Mi sami na čekanju imamo nekoliko desetina hiljada parova koji žele da usvoje decu. A ne mogu da dođu? Ne mogu. Čeka se po 3-4 godine. I to vam onda daju dete na usvajanje koje ima 7 godina. A 7 godina, da. A ovi žele da usvoje bebu. Da. Da bi se bebom bavili. Da. Šta, čemu je to prednost? Zbog čega mi to radimo?
Zato što nevladine organizacije, koje su u stvari obaveštveni sistemi, deluju obaveštvenog sistema nekih stranih država koji nama ne žele dobro, rade u korist svojih država i svojih investicijnih fondova koji su ih i napravili, a naša država nema načina da se brani od toga. Naša država. Ima da načina, nego ne želi. Ako je dozvolila, pod kontrolom. Ako je dozvolila 28.000 nevladinih organizacija da postoje u Srbiji koji su finansirali iz budžeta Srbije, a mi SMS-om lečimo decu. Izvini, molim te, 28.000. Čekaj, 28.000. Da bi bilo udruženje, mora da ima, mislim, 5 osnivača. A svih 28.000 nevladine organizacije su vezane za 97 stranih službi u Srbiji. Mašala. 97. Šta radi kontrobaveštena služba, BIA, VBA? Kako da isprečiš vladu, Lučiću? Kako da isprečiš? Kada ti imaš konstantno priču da su oni na budžetu, oni pišu projekte, to su sve projekte. Da. Pa čekaj, sve je lepo upakovano. Pa čekaj, evo sad pričamo otvoreno. Sad je bila matura. Jesi vidio danas vest pakao na maturama? 3 sata traju mature. To su novi, to je pilot mature. Maltretiraju decu koje treba da upišu fakultete. E, znaš koliko košta pilot matura? Koliko je dato? 4 miliona evra. Za taj projekat? Da. Da, taj projekat se sprovede. 4 miliona evra. 4 miliona evra, da. A to je, kako napraviti pako za maturante, 4 miliona evra država dala? 4 miliona evra ne funkcioniše, nema veze s mozgom. A znaš ko su pisali te projekte? Stranci. Jedan Slovenac, 2 Hrvata, 1 Jevrej. Ili sekte Habad? Ne znam. Ja ove ljude ne znam. Ti znaš da se ja bavim obrazovanjem i tako dalje i meni ovo ne ide u prilog. Ali ovo nije uradilo Ministarstvo obrazovanja. Ja moram da obavestim ljudi da ovo nije uradilo Ministarstvo obrazovanja. Da je ovo uradila nevladina organizacija koja je dobila 4 miliona evra iz budžeta Saveta Evrope i evropskih fondova da bi sprovela pilot maturu, maltretiranje dece koji su 3 sata sedeli i nisu shvatili šta treba da urade. I znaš šta je još gora stvar? Svi fakulteti su danas objavili da neće priznati te rezultate. Pa znači iz početka nešto? Pa čekaj, zašto ti 4... Pa mi skupljamo za ono dete Vukana 1,5 miliona eura. Mi ovde dajemo 4 miliona, doduše ovo iz evropskih fondova. A dado smo 3 miliona eura u Ukrajini. Pa dajemo 2 miliona, ne znam kome, pa dado smo... 6 miliona Srebrenici? Ja kapiram političku filozofiju. Sve meni jasno. A bogata država, delimo svima ako Božić bata, brate. I sad ako počnemo i povučemo jednu liniju od početka ove emisije. Počeli smo priču o petak 13. Ali ne kroz šalu, nego kroz borba protiv hrišćanskog morala. 250 sekti, 500.000 pripadnika. LGBT, 500.000 pripadnika. 14 miliona eura za pripadnike. Šverc embrionima. Šverc i zloupotreba surogat majke. 11 miliona mrtvih abortusnih dece u Srbiji abortusa. Svaka peta devojčica u Beogradu, peta devojčica, dakle mlađa od 14 ili 16 godina, nisam siguran, je već imala abortus. Mašalo. A mi pričamo o seksualnom obrazovanju u školama. Pa ko je seksualno obrazovanje u školama? Šta ih učimo? Učimo ih u školama, ne mi, nego šta uče ovi kroz nevladine organizacije ili Crveni krst ili UNICEF, čiji su predsjednici uhapšeni za pedofili koji su pisali dečija prava. Šta ih uče? Uče da je normalno dečija bude zaljubljena od dečaka, devojčica zaljubljena od devojčica sa prvim razredom osnovne škole. Šta ih to učimo? Zašto mi to dozvoljavamo? Zato što roditelji nisu ni obavešteni. Oni ne znaju. Zato što se to zove van nastavna aktivnost. Ti ga pitaš šta je danas radio iz matematike, fizike, srpsko, hemije, nemam pojma. Ne pitaš ga šta je bilo u onom produžetku dela priče. Bili su ljudi iz Crvene krsta. Pa šta ste radili? Ja, Crvene krst super, humano. Ne, nije humano. Zašto je Crvene krst angažovao nevladinu organizaciju koja će da priča o svemu tome? Program su pisali najstarije udruženje lezbijki. Zašto kad se Crveni krst ne nalazi na ambulantnim kolima koja idu po Srbiji? Ne. Od 5. oktobra više nema Crvenog krsta, nego neka putač. Zato što neki narod u inostranstvu smatra da ne želi da se vozi Crvenim krstom u hrišćanskoj državi, nego želi da nešto bude neka putača, da njima ne smeta. Naravno, oni imaju svoje privatne hitne pomoći i privatni svoj paralelni sistem zdravstveni. A kako izgleda prosečan profil osobe u Srbiji koje ulazi u sektu? Pa ne ulazi, on je vrbovan.
a uglavnom ih vrbuju. Neki pite kakav je profil, kakve su osobe I prate ih, prate kroz društvene mreže šta objavljuju. Uglavnom traže ove koji su dobro situirani, znači ovi sekte koje traže svoje članove ili... Opet follow the money. Dakle, gde je novac. Dakle, oni koji imaju... Koga mogu da isisaju. Znaš, ja gledam šta devojčice i dečaci snimaju na TikToku. Ti uglavnom vidiš sve njihove delove stana. Ti vidiš u kojoj su oni garderobe, koliko su oni firmirani, šta oni rade. Da ti ne pričam o tome da ti imaš vrbovanu decu koja se skidaju pred kamerama za chat grupe Telegram chat grupe, gde deca između 12. i 14. godine profitiraju zbog toga što zadovoljavaju vojarizam pedofila. Iz minuta u minut imamo 100 do 105.000 posetilaca u tim chat grupama. A imamo oko, ja mislim, oko 250 devojčica i dečaka koji sa ovog trenutka, sada dok mi pričamo, skidaju svojim stanovima ispod svojih kamera na telefonu. Što skidaju? Skidaju se. Aha. I voajerišu pedofili s one druge strane, koji plaćaju $1. Postavlja se pitanje, ko je devojčicama otvorio račun u bankama? I kako devojčica od 12 godina podiže svoje pare u bankama? Pa sa 20 godina može. Sa 12 godina? A 12, aha. Kako? Znači, pa tatica. Može i tata ubačena. Ili je tata, ili su cyber makroji. To je novo krivično. Cyber makroji. Prva cyber makro, ili da budemo rodno ravnopravni, makronka, je uhapšena u Londonu. Osuđena na 17 godina zatvora. Opa. Jedna chat grupa, evo ja ću upozoriti tvoje gledalce, da naši roditelji moraju to da prate, služi za obrazovanje, edukaciju, uče muzičku, sviraju i gitarove. Ta chat grupa je za vrbovanje deca za pedofiliju i voajerizam pedofila. Vrlo lako se uđe, oni koji su me pratili, sad neću da davim vezano za to, ali bih volio da, evo, samo par sekundi upozorim. Dakle, oni ih vrbuju, vašu decu, dragi moji prijatelji, vrbuju pune 2 godine. Opa. To ne traje tako jednostavno. Ne vrbuje ih odrasla osoba, nego vršnjak. Lažni profil vršnjaka. Kroz obrazovanje, kroz druženje, kroz razmenu priča o pesmama, o brendovima i tako dalje. I polako ih uvlače. Prvi korak koji naprave je kad pošalju fotografiju. Prvu, drugu, treću. Pošalju mi sada fotografiju iz kade, pošalju mi prvu fotografiju koju pošalju nagu, da su gola deca. Odnosno, devojčice i dečaci gde sami pošalju svoju fotografiju, tada su gotovi. Kako roditelj može da prepozna da je dete krenulo stranputicom u tom? Mora da ga prati. A to praćenje je zabranjeno dečijim pravima inače. Pa naravno, pedofili su sve smislili. Tako, ovo je sve organizovano tako. Znači, urušena crkva, urušena vera, urušena porodica, urušena apsolutno sve, imaš puno sekte, imaš LGBT, imaš sve je postavljeno, ulaziti u školu, sve. I plus, evo za tvoju emisiju ću ti sada reći, organizacija... Lajkujte! Organizacija koja je ušla u osnovnu školu Ujedinjene nacije u Beogradu, uče vašu decu... Da se ljubi. Od 1. do 4. razreda. Kako da naprave lozinku u kojoj ne mogu da vide njihovi roditelji ništa što se nalazi na njihovom telefonu ili njihovom laptopu. Zove se tajna lozinka. Tajna lozinka sadrži 4 broja i imaju komunikaciju isključivo sa menadžerom koji observuje, odnosno radi sa tim lozinkama. Škola je ušla, ta škola, to se zove škola pod navodnicima, to je neformalno obrazovanje, u osnovnu školu Ujedinjene nacije. Čekaj, škola se zove Ujedinjene nacije? Škola se zove Ujedinjene nacije u Beogradu. Dobro. U njihovu školu je ušla organizacija koja je u vratnom stranju sa direktorom škole, dozvoljeno da uđe. Sve pod digitalna pismenost. Kakva je to digitalna pismenost? U kome ti imaš sledeću stvar. Evo, dozvoli mi, molim te, samo da otvorim, da odmah kažem i ko je to. Mislim, ja to ne krijem, jel? Odmah ću reći i ko je u pitanju, a da ne bi promašio. Dakle, radi se o organizaciji, kao što znaš, promenio sam telefon i sad mi je to... Tako lako. Da ne misli ljudi da lažem, ne mogu da otvorim. Gde učeš
Kasnije ćemo to. Kad budem mogao da otvorim, poslaću tebi pa možeš svojim gledalcima da pokažeš. Gde uče decu kako da imaju tajni password. Zašto dete od prvog razreda treba da ima tajnu lozinku ili password? U odnosu na roditelje. U odnosu na koga on ima tajnu lozinku? To ti je u stvari vrbovanje za neku obaveštenu službu posle 15-20 godina. Pa vrbovanje, brate, mili, za... Od kolevke pa do groba špijon ćeš biti naš. Ali evo, otkriću o tajnim roditeljima. Dok su deca između prvog i četvrtog razreda, treba u onoj play prodavnici da skinu aplikaciju koja će instalirati na telefonu ili tabletu svog deteta. Nažalost, ona se vidi. Dobro. I automatski će biti povezan sa telefonom roditelja. 24 sata, jedan kroz jedan, roditelj vidi šta dete radi na telefonu. Dete može i da obriše. Ponovi. Sad će ponovi. Ali ima ona opcija hide, da se ne vidi na glavnom meniju. Ima opcija da se ne vidi, ali ta aplikacija roditelju omogućava da jedan kroz jedan, u realnom vremenu, vidi šta dete radi na telefonu. Ako dete obriše prepisku, fotografiju i tako dalje, roditelju ostaje. Kako se zove ta aplikacija? Ne smem da izgovorim. Zašto? Lako se pronaći. Ne smem da izgovorim zato što ta aplikacija služi za zaštitu dece i roditelja, ali tu aplikaciju zloupotrebljavaju ljubavnici u praćenju svojih supruga i svojih muževa, i imao sam već problema zbog toga. Znači, zloupotrebljavaju. Što se šalerišu kad ne umeju? I onda tu uhvataju jedni druge, čak je za malo se dogodilo neko ubistvo i tako dalje. Znači, ovo služi isključivo da bi roditelji pratili svoju aktivnost i svoje dece i onih koji komuniciraju sa njihovom decom. Ta aplikacija je spasila jednog dečaka iz Niša pre mesec dana, gde je otac video da se njegovim sinom, koji je prvi razred, komunicira vrlo sumnjivo lice, na osnovu toga kako piše, iako to lice je tu dete, ali kako piše, rečenica, da. Reč, rečenica i tako dalje, je otac preuzeo komunikaciju i shvatio da je u pitanju čovek koji ima 47 godina i koji je nastavnik. Opa. U Beogradu? U Nišu. U Nišu, opa. On je otišao u policiju, policija je rekla nastavi komunikaciju, mislim, treba imati želudac za to. Dobro, dobro. Zamisli neko startuje tvog sina koji je prvi razred. Biro bi kalibar. Pa, on je bio odreagovao mudro, ja? I nastavio komunikaciju i onda mu je policija savjetovala da mu traži fotografiju, ali po komandi. Tipa, molim te, pošalji mi sad tvoju fotografiju, ali tako što ćeš dodirnuti sebi nos. Aha, da. Da ima, da nije, da sutra ne može da se brani. Da. I on je poslao fotografiju. Čovjek ima 47 godina. I? U pidžami, go. Gornji deo pidžami, dole je bio go, sa dodirao se. Dobro, i? Tad je pao. Uhapsili su ga, 24 sata nakon toga. Šta se završilo? Međutim, tužilaštvo ga oslobodilo, kroz 3 dana i pustilo ga na slobodu. Zašto ga oslobodilo? Pa ništa nije uradilo u stvari. To je glavno pitanje. To je glavno pitanje i naš zakon je tako, odnosno tužilaštvo je takvo da policija se hvata za glavu. Znači, policija u ovoj zemlji radi svoj posao kako treba. Naše tužilaštvo u stvari... Tu je uvijek problem. U tužilaštvu je uvijek problem. Šta se dogodilo sa Darkom Kostićem koji je silovao dečaka? Znaš šta bi... On je modi kretar. Ne, šta se desilo sa njim? Ne. Pa ništa, dobi na nogicu. Evo, ponovo je to uradio. Šta se dogodilo sa glumcem koji je silovao dečaka od 15 godina u WC-u? U pozorištu. U pozorištu. Ništa, dobio na nogicu godinu dana. Šta se dogodilo sa Škerom, kako se zove DJ i stilista, opet šminkar iz Novog Sada, koji je decu koji su romske pripadnosti drogirao, nakon toga ih silovao, fotografisao i poslao te fotografije. Ništa, 2 godine. Uslovno. Sa nanogicom. Kriminal je to što se dešava u tužilaštvu. Rušenje morala hrišćanskog organizovanja. Vučiću, to je problem u tužilaštvu. Policija se ubi. Ja toliko hvalim policiju u ovoj priči. Policija ne može da stigne da uradi. Mi imamo preko 100.000 pedofila u Srbiji. 100.000 pedofila. Kad kažu, otkud sa toliki pedofili? A da sad ću da objasnim. Mi imamo registrovano oko 800 pedofila, krivično odgovornih u belim knjigama, sakrivena njihovim imenom i prezimena, ne možeš da vidiš ko su i tako dalje, a? Ali ćeš da vidiš ako duguješ porez, tvoje ime će se vidjeti. Da. Ali pedofil ne, mora se zaštiti. To je samo registrovano. Ljudi ne znaju da je za mene lično pedofil i onaj ko gleda fotografije ili filmove
sa devojčicama koji imaju 6 godina. On je pedofil. To što on nije uhvaćen u delu, ne znamo ni da li će biti uhvaćen u tom svom krivičnom delu ako to čini i radi. Ali moram da kažem da ovih 700 ili 800 koji su tamo imenima i prezimenima stavljali kao pedofili, moram da kažem da za života su oni imali 20 dela, a pali su na jednom. Ako pomnožimo 800 puta 20 rodece, pitamo se gde su to djeca. Da li u Rusiji tačno da žena koja je silovana ima pravo da ubije silovatelja? To je taj zakon koji se ima tražio da se ovde usvoji. S tim zakonom Rusija je smanjila silovanje za 46%. Znači da tražimo zakon da otac ima pravo da plati da mu silovatelj njegovog deteta, muškog ili ženskog, bude ubijen. Bude ubijen. Ne mora on to. Za 100 evra možda uraditi. Žene koje su bile silovane u Rusiji, evo to se dogodilo. To je bilo nekoliko hiljada. Prema tome, za Putina da budete ako ne želite da vam budu žene i deca silovani. Pa ti dobro znaš da ovaj rat nije rat između Ukrajine i Rusije. Nije, ovaj rat između... Između morala i nemorala. Tako je. Između Boga i Satane. Tako je, bravo. Najkraće rečeno. Pa to je to. Ako, ali to je tačno. Ako tebi Francuska kaže da devojčica 12 godina je krivično odgovorna što je zavela muškarca 56 godina. Ako je tebi u jednoj skandinavskoj zemlji dozvoljeno zbog verskih prava i običajnih prava... Oni su svi između sebe. ...migranata da se venčavaju sa devojčicama 11 i 10 godina. A kao pod plaštom toga da su to migranti, pa to tako je u redu, jer kod njih je to obično pravo. Ne razumem. Znači, ne razumem još jednu stvar kad sam kod tih migranata. Kako to da su ovo migranti, a ukrajinski su izbjeglice? A kako su izbjeglice, pa se dolaze sa automobile koji vrede kao 50 kvadrata stana na Vračaru. I sa 25.000 dolara na euro na kartici. A čekaj, kako izbjeglice iz Ukrajine, kad dođu na poljsku granicu, odvajaju se, levo idu Rusi, desno idu Ukrajinci. Tako je. A nisu svi izbjeglice. Znači, tako dele se. Ovi idu odmah u neki smeštaj bedni, a ovi dobijaju stanove. U Holandiji dobijaju stanove, smeštaj, plate dobijaju. Ne idu oni ovi koji su Rusi, odnosno oni svi koji nisu Ukrajinci. Da. Ne idu oni u bedni smeštaj. Nego? Nego oni idu u autobus i idu za Belorusiju. Aha. Ne dozvoljavaju im da uđu u Uniju. A izbjegli su rat. Pa čekaj, kakva je to razlika sada? Njemu je isto spaljena kuća, isto mu je spaljeno mesto, nema da radi, nema ništa. Čekaj, znači, ovi koji dolaze kod nas, ovi 6.000 Ukrajinaca koji došli, jesu to bogataši ili siromaši? Pa ja bih rekao, za ovo što sam ja video, na primjer, u Crnoj Gori, svaki četvrti automobil dole ukrajinski je, su džipovi za koje ja nikad nisam video da postoje, koje je to bogatstvo i koliko to košta. Ovih 6.000 koji su smešteni u Beogradu, su u većini slučajeva smešteni u privatnim smeštajima, iako je Srbija odvojila mesto za njih, kamp i tako dalje, ali oni su smešteni kod nekih porodica koji se međusobno znaju. Oni imaju na karticama, to je jedan naš momak pričao iz Nemačke, da svi koji su došli gore na karticama, da, po 25.000 evra. Pozdravljamo Iliju Benjaka. On to odlično radi, on je to lepo dokumentovao i prikazao. Znači, a čemu se radi, bre, ovde? Znaš o čemu se radi? Zašto naši izbjeglice iz Krajine, iz Hrvatske, nisu došli sa karticama po 25.000 tadašnjih maraka? Zato što su to Srbi i pravoslavci. Nego na traktoru. Cilj je da u Ukrajini ostane 8 miliona svega stanovnika. Cilj je da se obnovi Hazarija na teritoriji Ukrajine, jer je na Krimu i oko Krima je bila Hazarija. Da se menja temperatura i u Izraelu za 30 godina neće biti vode i oni dolaze u Hazariju. A ovde se priprema i nama operacija Mojsije. Saša, hvala ti veliko. Sa tobom je lepo razgovarati. Nastavit ćemo razgovor, a vi podelite ovu emisiju pametnim ljudima. Lajko, idemo do 666 lajkova. Opa, 666, a ovo bre, sine, kuda ti? Nemoj da odeš u neku sektu, molim te. Ljudi, vrlo je bitno što radite, mi zavisimo od vas. Srbija zavisi od toga da li ćete vi ovu emisiju da lajkujete, da li ćete da je podelite i kako se kaže, subscribe-uje. Kako, šta to znači? A kako, šta to se klikne na šta? Dole, ono i... Šta je ono? Pa nema dugme fizički, sad je sve par screen. Aha. Vrlo je bitno, jer Srbin se osvaja na Srbina, Jevrina, Jevrina, a mi... Na Sašu Borovića. A mi na Sašu Borovića. Hvala ti veliko, sjajan si bio. Hvala puno.